I dajemo intervju Marijana i ja, Bojan Velevski nije hteo da kaže zašto? To je srpska televizija. Rekao, brate, bukvalno se zove makedonska televizija. To je srpsko dobro. Tako da ako se pitate ko je izdajnik i smatra da ste Srbi, Bojan Velevski. Sve je u redu. Sve je u redu. I jebote, skraćenica koja im piše na mikrofonu je MRT. Makedonska radiotelevizija. Oni su jedini, odnosno najviše su oni najbali zbog promjena imena države u Severna Makedonija. Sad im je skraćenica SMRT. Valjda im opisuje program, nemam pojma, evo, dosadno, ono. Naši sponzori su ovi sa A1, pa ja koristim priliku da malo, nema veze. Hoću da vam kažem za ovo sinoć, dakle, pitam ko je bio, zato što cena ulaznice je bila 7 evra, ja ću vam ukratko reći šta se sinoć dešavalo. Nastupio je Nikola Todorovski. Znate ko je on? Znate ko je? Prevarant. Ja da vam kažem, najveći prevarant u